Bašta Pepe i Đorđa. Tata Prase se sunča na svom omiljenom mestu. Kakav savršen dan za lenčarenje. Tata Prase voli da lenčari. Ima li šta bolje od ovoga? A da, još samo šolja čaja. Deka Prase je došao u posetu Pepi i Đorđu. Deko Prase, Deka Base. Zdravo, Pepa, zdravo, Đorđe. Da li biste voljeli da imate svoju baštu? Bašta samo za Đorđe i mene. Doneo sam vam po kesicu semena. Sad nam treba lepo i sunčano mesto da ga posadimo. Evo ga! Deka Prase pravi baštu za Pepu i Đorđa. Čaj za radne ljude. Hvala, Tata Prase. Šta se dešava? Posadit ćemo cveće u bašti. Da li baš moramo? Da! Ali ja se sunčam u stolici. Nisu stolice najvažnija stvar na svetu. Ali ja uvek tu čitam svoje novine. Nisu ni novine najvažnija stvar na svetu, Tata Prase. Cveće je najvažnije. Vidi, Tata. Pepa ima mnogo semena za cveće. Đorđ ima samo jedno seme. Ali baš je veliko. Molim te, donesi nam vode, Tata Prase. Dobro. Semenu je potrebna voda da raste. Jako je žedno. Neke ptičice su došle u posetu. Ne daj pticama da pojedu semenje, Pepa. Iš, bežite odavde, ptice. Stiže voda? Tata je preplašio ptice. Ho! Tata Prase je pravo strašilo. Pepa, Đorđ, kupanje! A šta ćemo ako se ptice vrate? Ne brini, Pepa. Ja ću da se postaram da ne pojedu semenje. Hvala ti, tatice. Srećno, Tata Prase. Vidimo se sutra. Zdravo. To je već bolje. Tata, ti bi trebalo da budeš strašilo. Šta? Da. Iš, ne valjale ptice. A sada ostani tu dok ptice ne odu na spavanje. Dobro, Pepa. Ptičice su otišle na spavanje. Tata Prase najzad može da uđe. Svanulo je jutro. Đorđ, hajde da vidimo cveće u bašti. Mladice. Dobro jutro. Aha, vidim da je seme počelo da klija. Uskoro stiže i cveće. Jedan pužić je došao u posetu. O ne, puževi vole da jedu lišće. Deko Prase, odvedi Barbaru u svoju baštu. Pa, dobro, odvešću Barbaru. Nedelju dana kasnije. Pepa, Đorđ, dođite da vidite. Moje cveće! Tako je lepo! A vidi Đorđovu biljku. Čarobni pasulj! Raste visoko do oblaka, čak do džinovog zamka. Ne, Pepa, ali raste dosta visoko. Đorđov cvet je viši od naše kuće. Đorđ je posadio suncokret. Bravo, Đorđe. Ja volim cvetnu baštu. Hajde sada da posadimo povrće. Ali ja se tu sunčam u stolici. Nisu stolice najvažnija stvar na svetu, Tata Prase. Važniji su paradajz, šargarepe i krompir. Istina, ja volim krompire. Tata Prase voli krompire. Svi vole krompire. Dino park Deke Zemlje. Danas je rođendan Fredija Lisca i deca su pošla u avanturu. Kuda idemo za tvoj rođendan, Fredi? Ne znam, ali jedva čekam da stignemo. Stigli smo! Dobrodošli u Dino Park Deke Zeke!
dinosaurus. George voli dinosauruse. Jel ovdje žive pravi dinosaurusi? Ne, samo veštački. Pravi su izumrli pre 65 miliona godina. Edmond zna sve o dinosaurusima. Mali pametnjaković. Ali naši su bolji nego pravi dinosaurusi. Zato što naši dinosaurusi pevaju. Mi smo dinosaurusi, saurusi, saurusi, mi smo dinosaurusi, glasni smo i slasni. Ali nekako su mali. Da, zar nisu dinosaurusi bili veći? O da, imamo jednog velikog, da se naježiš. Hoćete da ga vidite? Hoćemo! Ovo su mu otisci stopala. Samo treba da ga pratimo. Ovi otisci deluju stvarno. Je li sigurno da ovde nema živih dinosaurusa, deka Zeko? Sigurno, tata prase. Idemo preko stena. Pa preko mosta. Pa kroz pećinu. Nestali su otisci stopala. Pogledajte, neke zelene stepenice. Ej, pa ovo je tobogan. Ui! Ui! Wow! Wow! Koliki dinosaurus! Da, to je moj džinovski da se naježiš dino tobogan. Kakav dinosaurus! To je brontosaur. Znate, preciznije ime je apatosaurus. Ti si neki mali pametnjaković, ha? Da. Dobro, mali moji istraživači. Idemo li dalje sa avanturom? Da, deka Zeko! Sad treba da nađemo jaje. Jaje? Ali jaja su mala. Ko zna gde su skrivena? Ne brinite. Lisice znaju kako se love jaja. Fredi lisac ima odlično čulo njuha. Wow, kakvo jaje! Wow, ogromno je! Otkud toliko jaje ovde? To je dino jaje. Stvarno? Ne, bolje je nego stvarno. Izmišljena je. Gledajte ovo. Dino jaje krije rođendansku tortu. To nije izmišljena torta, a, deka Zeko? Ne, torta je stvarna i vrlo ukusna. Ko će da je proba? Ja! Prvoslavljenik. Izvoli, Fredi. Srećan rođendan, Fredi! Vreme je da zaigramo. Radite što i ja. Lupi nogom kao dinosaurus. Liči jako kao dinosaurus. Lup, lup, lup. Ar, ar, ar. Kao dinosaurus. Ar, ar. Ovo je najbolja proslava rođendana. Igra za kišne dane. Pada kiša. Pepa i George moraju da ostanu u kući. Ja ne volim kišne dane. Ja volim kišne dane jer posle njih uvek ostane barica. A možemo li sada da skačemo po blativim baricama? Pepa, treba da sačekaš da prestane kiša. A kada će da prestane? Šta kaže vremenska prognoza? Ovo je vremenska prognoza. Kiša do kraja dana. O, Znam, hajde da igramo igru za kišne dane. šta je to igra za kišne dane? Pokazat ću vam. Ako uzmem ovu gumenu patkicu i sakrijem je na nekom vidnom mestu, da li mislite da biste je našli? Tata, ako je na vidnom mestu, nije sakrivena. Gledaj sad ovo. Stavit ću ovu patku ovde. Sad. Reci mi gde je. Eno je, Tačno. pre
previše lako, tata. Neće uvek biti tako lako, Pepa. Ko će prvi da traži? Pošto je ova igra laka, George može da krene prvi. Dobro, sačekajte ovde. Tata prase sakriva gumenu patku da bi je George tražio. Patka je negde u vašoj sobi. George traži gumenu patku. Ali mu baš i nije lako. George, možeš da je vidiš. Samo gledaj pažljivo. George gleda pažljivo i traži patkicu. Sve je toplije. Hladno. Opet toplo. George je našao patkicu. Ura! Ja sam je odmah videla. Ova igra je previše laka. Sad ti, Pepa. Sada ću ja da je sakrijem. Mama prase sakriva gumenu patku da bi je Pepa tražila. Vidjet ćete, naći ću je. Spremna! Patkica je tu negde, u kuhinji. Naći ću ja tebe, patkice. Znam ja gde si ti. Ti si u sudoperi. Gumena patka nije u sudoperi. Znam, kriješ se ispod kuhinskog stola. Gumena patka nije ispod stola. Hoćeš da mi pomogneš? Molim te. Krije se pored nečeg što je žuto kao i ona. Nešto žuto što živi u kuhinji. Banane! A tu si ti! Pepa je našla patkicu. Bila je u posudi s voćem. Ura! Bravo! Hajde opet da igramo igru za kišni dan. Dobro, ovoga puta tražit ćete patkicu zajedno. Tata prase sakriva gumenu patku da bi je George i Pepa tražili. Spremni? Ja sam u dnevnoj sobi. Da nije na kauču. Ne. A na televizoru? Ne. Nigde nema. Hoćete pomoć? Ona stoji na nečem jako velikom i jako pametnom. I zgodnom. Tata, na glavi ti je. To je najbolje mesto za skrivanje. Vidi, kiša je prestala. Zašto se ne igramo na polju? Ali ja bih da opet igramo igru za kišni dan. Postoji jedna druga igra koja će još više da ti se svidi. Koja je to igra? Reci mi da pogađam. Prvo nađemo blatnjavu baricu. Evo jedne. Jesam li pobedila? Nije stvar samo u nalaženju, Pepa. Šta se radi u blatnjavoj barici? Skače se gore dole. Skačem gore dole po blatnjavoj barici. Ja volim igre za kišne dane, posebno one u kojima možeš da skačeš po blatnjavim baricama. Internacionalni dan. Pepa i drugari su u školici. Svi su se maskirali u razne zemlje. Danas je internacionalni dan. Praznik posvećen svim zemljama sveta. Divno! Ura! Pepa se maskirala u Francusku. Ja sam Francuska. George je Rusija. Pedro je Amerika. Zoe je Japan. Konnichiwa. Suzi je Holandija. Halo, to znači zdravo. Madam Gazelo, šta rade sve zemlje sveta? Pa zajedno pevaju pesmu o miru. Ura! Ja volim da pevam. I ja isto. Jesmo li svi naučili tekst? Jesmo, Madam Gazelo. Mir u svetu želimo. Mir u svetu želimo. Mir u svetu želimo. Mir u svetu. Divno! Kasnije ćemo to da otpevamo mamama i tatama. Vreme je za odmor. Uživajte i lepo se igrajte. Sve zemlje se igraju u dvorištu. Velika Britanija je na toboganu.
Francuska i Švajcarska se ljuljaju. Nemačka igra školice. 1, 2, 3. Amerika, Rusija, Španija i Grčka se igraju u pesku. Da napravimo veliku kulu. Iha! Dolaze Holandija i Japan. Sada je naš red da se igramo u pesku. Zašto? Zato što ste se vi već izigrali. Pređite na tobogan, na primer. Hoćemo još da se igramo. O ne, u pesku ima mesta samo za 4 zemlje odjednom. Šta se dešava? Ne daju nam da se igramo. Ali mi smo prvi došli. Da li to Suzi opet šefuje? George je prvi počeo. Pusti Georgea na miru. On je još mali. Dobro, da čujem. U čemu je ovde problem, ha? Ne. Ali hoće da nas izbace iz peska. Nije tačno. Jeste tačno. George je prvi počeo, zajedno. O ne, sve zemlje sveta se ne igraju lepo zajedno. Mir u svetu želimo... O, šta se to čuje? O ne! Zemlje se svađaju. Dosta ste se igrali u pesku. Baš nismo. To nije fair. Prestanite! Suzi, ti svima govoriš šta da rade? Nije tačno. Deco! Što se ovdje dešava? Amerika, Rusija, Španija i Grčka su okupirale pesak. Holandija opet šefuje. Ti šefuješ? Dosta je bilo. Zar mislite da se ovako ponašaju prave države? Pa, zar ne? Naravno da ne. Izvinite, mademoiselle. Zdravo! Stigli su roditelji. Kako ide internacionalni dan? Pa, nije loše. Odlično! Sjajno! Sad ćemo da vam otpevamo pesmu o miru. Mi u svetu želimo, mi u svetu želimo, mi u svetu želimo, mi u svetu. Kako je ovo divan primjer zajedništva. Pepa i drugari vole da pevaju zajedno o skladu. Sve zemlje sveta vole da pevaju zajedno o skladu. Kapetan Pas. Pepa i drugari se igraju kod Denija psa. Ja sam kapetan lađe, jedrim preko mora. Onda smo mi veseli gusari. Stigla je pošta. To je poštar, gospodin Zebra. Dobar dan vam želim. Imam razglednicu za vas. Hvala, gospodine Zebro. Doviđenja. Od koga je to, mama? Od kapetana psa. Od tate. Završava svoj put brodom oko sveta i vraća se kući. Kako uzbudljivo. Kad li će stići? Zdravo živo, gospodine Zebro. Zdravo, kapetane. Uja! Tata. Deni! Tata. Deni! Tata. Kapetan Pas se vratio sa puta. Moj kapetane psu. Stigao sam, draga moja. Koliko ostaješ, tata? Za stalno. Odlučio sam, dosta je bilo putovanja. Obišao sam svet, zaradio svoje bogatstvo. A onda ga izgubio. A onda ga opet zaradio. Volim da putujem, ali nešto mi nedostaje kad nisam kod kuće. Šta to, tata? Vas dvoje, naravno. Zato kačim kapetansku kapu o klin. A sada da vam ispričam o putovanjima. Nije me bilo čak godinu dana.
Oplovio sam svet. Baš skroz. Da, Šta ste radili sa druge strane? Nisi spao? ne, držao sam se čvrsto. O, kakva avantura! Nego šta, a doneo sam vam svima i poklone. Pokloni! Za Denija bubanj iz daleke džungle. Hvala, tata! Bravo, Deni! Mogu ja i glasnije? Neka, dovoljno je glasno. A za tvoje drugare doneo sam školjke sa pustog ostrva. Ako školjku prisloniš uz uvo, čuje se zvuk mora. Jeste, ja čujem talase. A za moju dragu, najmiliju, pun kovčeg zlata i dragulja. Joj, divno. Dobro će nam doći. A što volim što sam kod kuće. Jutro je. Kapetan Pas je poranio. Tata, šta to radiš? Ispitujem vetar, Deni. Zašto? Uvek proveri pravac vetra pre no što isploviš. Ali ti više nisi mornar. O, da, obećao sam to, zar ne? Nedostaje ti more, tata. Ne, kakvo more. Samo mi nedostaje moj brod. Meni je deka Pas napravio brod. Aha, isti kao moj, samo manji. Hoćeš da ga porinemo zajedno? Zvuči zabavno. Pepa i drugari su na obali bare. Zdravo živo, posado. Ima li mesta za još jedan brod na pučini? Da! Odlično. Deni, našem brodu treba kapetan. Ne može sam da plovi. Tata, hoćeš li ti da budeš naš kapetan? Vrlo rado, Deni, ako mi ti budeš prvi oficir. Dogovoreno. Da zaplovimo. Razumem, kapetane. Vetar je jugozapadni, more je mirno. Na prošloj avanturi plovio sam brodom oko sveta. Ovog puta plovim brodom preko ove bare. Ha, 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 ha. Kapetan Pas voli da plovi preko barice. Svi vole da plove preko barice. Kauboj Pedro. Dan je divan i sunčan, a Pedro ima novi šator. Stižu Pepa, George, Deni Kuca, Suzi Ovca i Vendi Vuk. Zdravo, Pedro. Pozdrav svima! Dobrodošli u moj kamp za kauboje! Iha! To je šator. To je kamp za kauboje, gde kauboji noću spavaju. Ti ovde stvarno spavaš preko noći? Pa, ne, to je previše strašno. Ali igramo se da je noć. Ali nije noć. Pa zamisli da je sunce u stvari mesec. Važi. Pedro, možemo li mi da budemo kauboji? Da, bit ćete moji partneri. I je li moj kauboj ogladneo? Jesam, ma. Tako kauboji kažu mama. Hoće li i ostali kauboji nešto za jelo? Hoćemo, mama! Zar svi kauboji kampuju pored mamine kuhinje? Ne, trebalo bi da zamislite da kuća nije tu. Da smo na divljem zapadu. Šta je to? Divlji zapad? To je zemlja kauboja. A šta kauboji rade? Pričaju priče, pevaju pesme i jedu pasulj. Prženi pasulj za sve! Ura! Kauboji vole prženi pasulj. Svako voli prženi pasulj. Može jedna kaubojska pesma. Stvarno znaš kaubojske pesme? Znam, sam je smislio. Ide ovako. Ja sam hrabri kauboj, jedem pasulj svoj, kaže bingi, bongi, bum. Pržim pasulj bing, pržim pasulj bong, pržim pasulj bing, bong, bum. Pržim pasulj bing, pržim pasulj bong, pržim pasulj bing, bong, bum. Hajde da pričamo priče u šatoru.
Znam ja jednu priču. Ali da bude strašna. Bila je to jedna vetrovita noć na divljem zapadu. Životinje su lutale u potrazi za hranom. U potrazi za hranom? Zašto noću? Neke životinje se hrane noću, Suzi. Divlje životinje? Hrabri kauboj Pedro bio je sam u svom šatoru. Ali nije mogao da spava jer je čuo da se nešto kreće. O, čuo je divlje životinje? Šta je to? Divlja životinja! Majušna ptica sletela je na Pedrov šator. Mislim da je to bio orao. Orlovi žive na divljem zapadu. Jel sve u redu? Jeste, mama. Vreme je da se ide kući. Ali nismo se još igrali spavanja. Brzo svi nazad u šator! Laku noć, partneri. Laku noć, kauboju Pedro! Baš mi je drago što ovde nema divljih životinja. Divlje životinje! To je Vuk! Jeste, moj tata. Gospodin Vuk je došao da vodi Vendi kući. Svi roditelji su došli po svoju decu. Zdravo, zdravo, kauboju Pedro! Zdravo svima! I jel ulaziš, Pedro? Hoću još malo da se igram spavanja, mama. Dobro. Mama, ja bih da uđem. Uđi, moj mali hrabri kauboju. Čak i hrabri kauboji vole da spavaju u svojoj sobi. Laku noć, Pedro. Laku noć, ma. Kengurica Kajli. Dan je divan i sunčan. Gospodin i gospođa Kengur su svratili u posetu. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Upoznali smo se na aerodromu. Sećate se? Bilo je davno. Ali pozvali ste nas u posetu još tada. Stvarno? Da, stigle su nam i prinove, Kylie i Joey. Kako se kaže, deco? Zdravo, ja sam Kylie Kengurica. Ja sam Peppa Prase. Ovo je moj mali brat George. A ovo je moj brat Joey. Joey živi u maminoj torbi. Baš samo žedne od ovog putovanja. Hoćete nešto za piće? Može, molim vas. Limunada. To najviše volim. Baš prija. Evo, sedite. Jeste li gladni? Ja sam uvek gladan. Odlično. Spremit ćemo ručak. Gospodin Kengur sprema ručak na roštilju. Je li neko za kukuruz? Njam! Mogli bismo ovako i kod naše kuće. Stani malo. Pa mi jesmo kod naše kuće. Kylie, dođi. Hajde da se igramo u bašti. Pokazat ću ti moju omiljenu igru. Skakanje po blatnjavim baricama. I ja volim da skačem. Ali prvo da nađemo blatnjavu baricu. O, nema ni jedne barice. Previše je suvo vreme za bare. Šteta što ne padne kiša. Hoće li to kiša? Mi baš volimo kišu. Nema je mnogo u Australiji. A ovde ako hoćete da prizovete kišu, napravite roštilj. Možemo ipak da skačemo. George baš dobro skače, ali ja sam najbolja. Pazi sad ovo. Tako se to radi. A sad ti, Kylie. U redu. Kenguri skaču vrlo visoko. Stigla je Rebeka Zeka. Zdravo, Rebeka. Ovo je naša drugarica Kylie. Zdravo, Kylie. Čega se tu igrate? Igramo se skakanja. Zeke su najbolji skakači. Gledajte sad. Bravo, Rebeka. Ali moja drugarica Kylie može bolje. Hajde, pokaži joj. Ne bih da se pravim važna. Ma skači. U redu. To je baš visoko. Kylie Kengurica najbolje skače.
Stiže Pedro Poni. Zdravo svima! Ne. Zdravo, Pedro. Ovo je moja drugarica. Kylie Kengurica. Moja drugarica. Ona skače najviše na svetu. Ne može više od mene na mojoj super svemirskoj lopti. Pokaži mu, Kylie. Ali Pedro je baš lijepo skočio. Ma skači. Vazi. Wow! Kylie Kengurica najbolje skače. I ja bih bolje skočio, samo sam sada malo umoran. Šta to bi? Pada kiša. Šta sam rekao? Čim počneš da roštiljaš, padne kiša. Treba svi da uđemo unutra. Šta? Zar da propustimo kišu? Gospodin Kengur ima veliki kišobran da sve zaštiti od kiše. Hrana je spremna. Ko je gladan? Ja! Pepa voli kukuruz. Svako voli kukuruz. Stala je kiša. Posle kiše sve je tako sveže i zeleno. I mokro. I blatnjavo. Ovo se zove skakanje po blatnjavim baricama. Deluje zabavno. Ja umem najviše da skačem, ali Pepa je najbolja u skakanju po blatnjavim baricama. Leteća veterinarka. Pepa je donela zlatnu ribicu na pregled kod veterinarke. Ribica ti je zdrava i srećna. Baš je slatka. Hvala, doktorko Hrčak. Halo? Halo, doktorko Hrčak. Ovde gospodin Slon. Gospodin Slon šeta planinom u društvu porodice. Našli smo bolesnog guštera. To je gekon. Edmond se razume u guštere. Mali pametnjaković. Odmah dolazim. Možemo li i mi sa vama? Naravno. Hajde. Idemo li kolima hitne pomoći? Ne, planina je predaleko. Idemo mojim avionom. Avion. George voli avione. Ukrcavajte se. I polećemo. Nisam znala da vozite avion, doktorko Hrčak. O, da. Ja sam leteća veterinarka. Dobro je. Stigli su veterinari. Pravite mesta. Veterinarka u prolazu. Gde je bolesni gušter? Evo ga. Joj, jadni krastavčiću. Šta mu je, doktorko Hrčak? Izgleda da stoji naopako. Da ga prevrnem. Eto. Doktorka Hrčak je spasla guštera. O, novi poziv za pomoć. Halo? Halo? Deka prase ovde. Deka prase plovi brodom. Poli je u pitanju. Nije dobro. Loše. Odmah dolazim. Vidi, Poli, leteća veterinarka. A gde ćemo da sletimo? Imamo pontone, Pepa. Sa njima možemo da sletimo na vodu. Wow! O, zdravo! Pepa, George. Zdravo, deko prase. Došli smo da spasemo Poli. Koliko je već bolesna? Otkako smo pošli na ovaj put. Aha, znam šta joj je. Ima morsku bolest. Odvedite je na kopno. Što pre, to bolje. Eno ostrva. Evo nas. Je li bolje, Poli? Bolje, Poli! Ura! Poli više nije bolesni papagaj. O, još jedan hitan poziv. Halo? Tata prase ovde? Tata prase je na poslu. Imamo pačiće na našem krovu. Odmah dolazim. Dobro je da ste došli. Ne brinite, doktorka Hrčak je tu.
Mama Patka je snela jaja na krovu. A sada su se pačići izlegli. Ko ovde zna da kvače? Ja odlično kvačem. Pepa, počni da kvačeš da bi te pačići pratili. Kva, kva, kva. Kva, kva, kva. Vodi ih do barice, Pepa. U redu, ja sam Mama Patka. Kva, kva, kva. Kva, kva, kva. Pačići su vraćeni mami i tati. Zahvaljujući meni. Halo? Opet hitan poziv. Da, zove gospodin Hrčak. Kasnim na ručak. Odoh. Zdravo, doktorko Hrčak. Hvala vam! Nema na čemu. Običan dan u životu leteće veterinarke. Senke. Dan je divan i sunčan. Pepa, George i Rebeka Zeka igraju se između dva praseta. Hvataj, Pepa! Hvataj, Rebeka! George je malo prase u sredini. George pokušava da uhvati senku lopte. Blesane mali, to nije lopta, to je samo senka. Vidi! Kad se lopta kreće, i njena senka se kreće. I ti imaš svoju senku, George. George pokušava da pobegne od svoje senke. Ne možeš hodom da se udaljiš od senke. Moraš da otrčiš od nje. Pepa pokušava da otrči od svoje senke. Još je tu. Ne. Zdravo svima. Zdravo, Suzi. Pokušavamo da otrčimo od svojih senki. Niko ne može da otrči od senke. Treba vam trotinet. Suzi pokušava da se odveze od svoje senke. Vidiš? Ali senka ti je dalje tu. Zdravo svima! Evo gospodina Slona sa Emily i Edmondom. Zdravo! Mi bežimo od svojih senki. Niko ne može da pobegne od svoje senke. Znam. Nismo dovoljno brzi. Ne, Suzi, nema to veze s vašom brzinom, znate? Vidite, moja senka je još ispod mene. Trčite brže. Čak i ako ubrzam. I senka ubrza. Tata, senka ti je prevelika. Sigurno te usporava. Nije to, Emily. Senka svakog prati. Zašto? Kad nešto prepreči zrake sunca, stvara se senka. Ovako. Wow! Moja senka je najveća, jer sam i ja najveći. A George i ja imamo najmanje senke, pošto smo još mali. Pametan si ti, Edmonde. Ja sam pametnjaković. Čija li je ono senka? To je najveća senka na svetu. Mora da je od nekog džina. Nije to džin. Tu senku u stvari baca oblak. Wow! Koja je to vrsta oblaka? Pa, to je velika vrsta. Taj oblak je stratocumulus. Jeste. Edmond Slon je pametnjaković. Gle, senke su nam se izdužile. To je zato što sunce polako zalazi. Skoro će noć. Senka mi nestaje. Tako je, Emily. Kada sunce zađe, senke nestanu. Pepa, George, u krevet! Dobro, tata. Zdravo, drugari. Zdravo. Vreme je za spavanje. Malo sam tužna što više nemam senku. Ne budi tužna. I lampa može da napravi senku. A mi možemo da se igramo senkama. Mama prase rukama pravi razne figure od senki. To je ptičica. Slušaj kako peva. Čiu, čiu, ja sam ptičica.
Pepa pravi pauka. Ja sam pauk mršavonogi. Baš je strašan. I George pravi figuru od senki. Šta je to, George? Dinosaurus. George je napravio dinosaurusa. Stvarno je zastrašujući. Bravo, George. A sada gasimo svetla. Laku noć, Pepa. Laku noć, George. Laku noć, senke. Laku noć, senke. Stomačić mame Zeke. Pepa i George se igraju sa Suzi i Pedrom. Prilaze im Rebeka i Richard Zeka. Zdravo, Rebeka. Ja imam tajnu. Kakvu tajnu? Moja mama krije nešto u stomaku. Da se nije prejela? Ne, ima malog Zeku u stomaku. Mama Zeko, je li istina da imate malog Zeku u stomaku? Jeste. Da li hoćeš da ga čuješ? Vrlo rado. Čuješ li taj otkucaj srca? Da, čujem. Kaže bum, bum, bum. On se pomerio. Da. Bebe ponekad šutnu mamu. Ne. A kako ćete da ga nazovete? Ne znam. Hoćete li vi, deco, da smislite ime? Hoćemo! Zdravo, mama Zeko. Može li kafa? Ne smem da pijem kafu, ali prilično sam gladna. Hoćete li jednu šargarepu? Ne jedu mi se šargarepe. Imate li krompira možda? Imamo. Onda jedan sirov krompir sa sirom i džemom od jagoda. Sirov krompir sa džemom od jagoda. Kakav neobičan izbor. Hajde da smislimo ime za bebu. Hajde, ako je devojčica, neka se zove Rachel Zeka. Ili možda Ruth Zeka. Ili Roksana. Ili Sharon. Šta ti pada na pamet, Pedro? Sharon Zeka ne zvuči dobro. Meni se sviđa Rozi. Rozi i Rebeka. To je savršeno. A šta ako bude dečak? Na primer, Zeka Rufus. Raymond Zeka. Možda Michael? Michael i Rebeka? Ne baš. Recimo Robi? Da, Robi Zeka. Hvala za krompir i sir i džem od jagoda, mama prase. Nema na čemu. Smislili smo ime za bebu. Rozi ako je devojčica i Robi ako je dečak. Divna imena. Šteta što ne možemo da je damo oba imena. Joj, moj stomak. Hoće to tako kad se čudno hraniš. Ne bih rekla da je to, tata Zeko. Beba stiže. A da, brzo u bolnicu. Bez panike, brzo, brzo. Zdravo, zdravo. Srećno. Jesi li sve sa spiska spakovao? Sve je spakovano. Jastuci, sveće, joga muzika i zaliha hrane za 3 dana. Bez panike, bez panike. Ima li koga? Rađa nam se zečić. Zdravo, Seko. Šta ćeš ti ovde? Imam bebu u stomaku, sećaš se? Jao, da. Izvoli, uđi. Mogu li ja da uđem? Mu! Prvo parkirajte svoja kola. I ne brinite, porođaj ume da potraje, tako da bit će sve u redu. Sklanjajte se s puta. Sestra bi se porađa. I čajnik i zaliha peškira. Potrajaće nam ovo nekoliko dana. O, gde da spustim sve ovo? Vrati u kola? Ne treba nam. Šta? Tata, sve si propustio. Stvarno? Pa je li dečak ili devojčica? Oboje? Dobili smo blizance. Wow! Već sutra mama Zeka se vratila iz bolnice. Dobar dan, došli smo da vidimo blizance. Naravno, Pepa. Jesu li bate ili seke? I jedno i drugo. Jedan dečak i jedna devojčica. Zovu se Rozi i Robi. Znači, iskoristili ste oba imena? Da! Rozi Zeka i
Robi, Zeka. Kakva divna imena imaju, a mi smo ih smislili.